zakon, zakonski okvir i, kao što je Irena rekla, udruživanje. To je jedan od prvih preduslova. Valjda će biti to uskoro tako. Nastavljamo priču o šljunku. Da li se ovoj zemlji išta menja? Dakle, mi pričamo. Postoji po znacima navoda pritisak javnosti, ali svi ti koji su pod pritiskom znaju da ovaj narod, a i mediji, brzo zaboravljaju. U nekoliko navrata smo izveštavali o ovim prizorima, ogromnim iskopavanjima šljunka, koje se rade ilegalno ili polulegalno. Država je oštećena za desetine, možda i stotine miliona evra i bio je kod nas gost iz Ministarstva energetike koji je rekao, dakle iz tog ministarstva, kako država nije izdala nikom dozvolu osim nekih par momaka tamo u okolini Požarevca koji su to dobili. Dok svi pričaju o otpuštanjima, o štednji, o tome kako smo u krizi, nema par za subvencije i slično, realno i dalje se krade na veliko rudno bogatstvo, šume i svi drugi resursi, uključujući i državno zemljište, ovde konkretno šljunak. Nikom ništa. Ovde čovjek može da iskopa stotine hiljada tona šljunka i ništa se ne dogodi. Čak i oni koji su upozorili na to šta se događa, pre mogu da nastradaju nego da nešto postignu. Meštani iz okoline Loznice, Lipskog Šora, kažu da se jednostavno ništa nije dogodilo od kad smo objavili i prikazali ove priloge, možda ima čak i recimo 3-4 meseca. Pa iskreno da vam kažem, niko ništa to nije stavio pod kontrolu, to je se još malo pouzelo, uzelo malo još veće razmere, sad su nam i ove odvodne naše rečice, koje u slučaju poprave odvode, oni su nam sad to nasuli i to pregradili praktično da nam još više usmere vodu na naše selo. Znači, kopanje šljunka se dalje nastavlja? Pa kopanje se nastavlja možda sa malo više gore uzvodno, i tako, ako mi stignemo ovdje pregradno, onda oni ovdje dolaze, ako ne stignemo, onda... Ali inspekcije, recimo, Ministarstva poljoprivrede, Ministarstva energetike, niko ništa, jel te? Pa znate šta, mi smo imali izlaza iz inspekcija iz Ministarstva energetike, iz tamo dolazili su, ali to nisu ništa uradili. Samo su došli da im ovo potpišu, neki zapisni, da imaju opravdajte troškove, to nije ništa urađeno. Ništa, pod milim Bogom, znači to je stavljeno. Kad smo na kraju završili, oni su rekli, ovo, kaže, nije naš posao. Ako to nije njihov posao inspekcijski službi, onda ja ne znam ko u ovoj državi sad treba voditi računa o ovome narodnoj zemlji, ovoj državnoj zemlji, ovim državnim vodootocima i šta ja znam još tu svemu ovome što postoje. Evo pogledajte, ovamo ima, to je prekopano, evo ovdje je prekopano, ovaj čovjek je se bunio, to nisu mu otkopali, sad tu ne koristi, znači od inspekcije nema ništa. Gospodine Ostojiću, šta se dešavalo između naše prvog dolaska i reportažu o tome kako se krade šljunak odavde iz vašeg sela i recimo danas? Praktično ništa. Jednostavno, trenutno se ne vrše iskopi ovde na ovom potesu, ali i ostale su, vidite i sami, ovi ambisi puni vode. Obrušava se njiva i parcela koja je bila korištena kao poljoprivredno zemljište i koja više nije za tu upotrebu, jer postoji realna opasnost. Ali dalje kopaju šljunak ili su stali? Pa trenutno ovde ne može da kopa, jer iz razloga tog što ostala je parcela samo u vlasništvu mog oca i još dva čoveka koji ne žele da mu prodaju ni po koju cenu. Znači, a sve ostalo već iskopa? Ostalo je iskopavano, odneto i za toga ostala je pustoš. Ja sam dobio uveravanje, do duše usmeno, od inspektora vodoprivrednog Gordana Jovanović da je gospodin dužan da otkloni, do duše i pismeno, da, i pismeno u formi obaveštenja, da je on dužan da posledice svojih radova sagleda i otkloni. Misle će on to da otkloni? Naravno da neće. Ja znam da neće, sigurno, i da je to samo jednostavno, eto, tamo napisano da bi se smirile te, da uslovno kažem, neke tenzije. A kako bi otklonio jezero duboko 8 metara? Šta se radi? Zatrpa jezero? To je stvar koja lično mene ne interesuje, jer kako je znao da iskopa, tako je dužan da valjda postupi u skladu sa odlukom nekog državnog organa, ako uopšte za njega važi neki... Vi mislite, da li vam se čini da ovako država uopšte ne zanima? Svi pričaju o nekim uštedama, nekim pozajmicima, od MMF i tako dalje. Da li vi stičete utisak da država apsolutno ne zanima to što se milioni evra iznose iz ove zemlje kroz krađu rudnih bogatstva? Da, naravno. Ja sam ubeđen u to. Ja, mislim, glupo je reći, nemam dokaze, ali to je evidentno. To samo što, nažalost, nemoguće je dokazati, uslovno da kažem, ni na kojem sudu. Ovo je klasična pljačka. Zanimljivo je da mnogi ljudi, pogotovo oni koji su se iselili, nisu ni znali da su im njive prekopane, odnosno da njiva, tako reći, više ni nema. Živana Đurić, koja živi u Australiji, je došla preko pola sveta kada je preko interneta na našoj televiziji videla šta je se to dešava sa očevinom. Da li tačno da ste vi došli čak iz Australije da zaštitite vašu dedovinu, jer ste gledali na televiziji praktično šta se u Lipničkom Šoru dešava? U Australiji ste gledali kako vas ovde kradu? Da.
tačno da sam gledala. I slušala sam svakorazne priče kako on hoće da kupi. Jednu je moju njivu skroz potkopao, ja sam morala njemu da platim. Druga ovde dole ne postoji je nigde, nije me ni pitao da li bi mu prodala. Šta, samo je došao i iskopao vašu njivu? Okopao, ne postoji. Znao je da ste vi u Australiji i to je to? Pa da bome. I mene interesuje šta je s tom njivom, šta se radi, što se ovaj narod potapa, što je ovo sve ovako. Može li biti neko, je li ima nekog prava, je li ima nekog zakona, nešto da se spreče neke velike sile. Da. Recite me ovako, vi ste baš iz, zapravo živite u Australiji, u stvari ste iz Lipničkog šora. Da. Recite me, da li bi ovako nešto moglo u nekoj normalnoj civilizovanoj zemlji, tipa Australiji, neko dođe i kopa rudno bogatstvo kojeg ima dosta u Australiji, bez ikakvih dozvola? Ne mislim sigurno da ne bi. Nema šanse da se može tako nešto raditi. Nije to što je ovde pokradeno vlasništvo, čak ni ovih ljudi, nego države, svih nas, baš kao kolubarski ugalj, borsko zlato, olovo, jaderit i sve ono što se kopa po Srbiji. Da je sreće, prema tome bi se kao prema zajedničkoj imovini i svi odnosili. A sad idemo na neke malo vedrije teme. Naime, govorimo o pijacama, govorimo o tome šta se nalazi trenutno na pijacama, ko prodaje na pijacama, to je stalno pitanje. I ono što je dobra stvar i što je dobra inicijativa, to je da su gradske pijace, IKP gradske pijace, pokrenule dobru stvar, a to je poseta zapravo domaćinstvima, poljoprivrednicima. O čemu se